Porodica Marković iz okoline Uba tradicionalno se bavi poljoprivredom već godinama. Sređeno imanje sa prelepo uređenom baštom i mnoštvom mehanizacije upotpunjuje i farma krava koja se nalazi nadomak njihovog gazdinstva. Ova vredna porodica izabrala je mlečno govedarstvo kao primarnu granu koju će razvijati. 30 muznih krava i 6 visokostelnih junica trenutno se nalazi u štali koja je urađena tako da prati propisane standarde, poštujući dobrobit životinja. Plafoni su visoki, a prostor provetren i svetao. Pored krava, u zasebnim objektima nalazi se 12 bikova kao i 8 teladi. Mleko dajem Lajkovačkoj mlekari Babić. Dnevna proizvodnja mi je od 250 do 300 litra, zavisi kako, kad. Nekad put ima više, koliko je krava, neki put ima manje. I tako. Koliko ukupno zemlje obrađujete? Zemlje obrađivam, imam moji 22 hektara moje zemlje i 30 hektara obrađivam pod zakup što držim. Tako da od useva sem pšenicu, kukuruz, ječam i to. Tako. Prošla godina bila je sušna i veoma teška, rod je podbacio, a hrana je shodno tome drastično poskupela. Morat će uskoro da se dokupljuje, kaže Zoran i dodaje da strepi od ishoda žetve ovog leta. Palo je malo kiše, usevi su suvi i žedni, pa ako se nešto ne bude promenilo, postoji opravdani strah da će se ponoviti loša godina za poljoprivrednike. Hrane nemam dovoljno da dokupim, moram do sada dokupim hrane. I rekli se da je prošle godine vrlo teška, sušna godina bila, kukuruz je izdo, pšenica je bila vrlo solidna, ali kasnije sam i kupujem i sad kukuruz, kupujem i koncentrat za ovu manju teladi, šta ja znam, tako to. A što se tiče, kako da kažem, hrane za sad nešto morate kupiti? Ne, i sad kupujem. Razumeš, isto hrane, obezbeđivam, sada kupujem hranu za sljedeću godinu, jer ne znam kako će, i sada deluje sušna godina. Do sad što je bilo, ovo je malo kiše što je palo, ovo je malo po kvadratnom metru kiše, to je sačuvaj Bože. Tako da to će da bude vrlo teška godina i dalje. Kada se uzmu u obzir sva poskupljenja, u ovom trenutku nema neke veće zarade od mlečnog govedarstva, kaže naš domaćin. Iako imaju dobar štalski prosek mleka, Markovići ne smeju da stave na papir sve rashode koje imaju u toku jednog meseca. Neke računice baš nema, ali mi koji smo na selu, mi moramo se baviti stočarstvom, pogotovo muzne krave, tu i tamo ima tu nekog priliva novca, razumeš, ali nema dovoljno. Mala je to količina koliko u zemlju treba uložiti da bi se nešto dobilo. Pomoć države ne stiže na vreme, novac koji je preko potreban za dalju proizvodnju ne dolazi u pravom trenutku i kasni i po nekoliko meseci. Zoran sa gorčinom kaže da je položaj seljaka jako loš i da ne pamti ovako teške dane. Cela porodica radi na imanju svaki dan po čitav dan, a država u većini slučajeva više odmaže nego što pomaže. Od države te subvencije njihove su male i nedovoljne. Tako da, da što se tiče sela i seljaka, to je strašno. Država malo misli o selu, jer mislim sad da seljak je najponiženiji i najomalovaženiji, kako znam, meni je 68 godina, ali nisam doživljavao ovako kao što se doživljava sada, kao seljak što doživljavam od ove države, razumem. Subvencije, prošle godine sam čekao 2 godine da sam tek dobio onda subvencije za krave, muzne krave. Oni 25.000. Evo, premija mleka treba da bude sada za prvi kvartal. Ona još nije bila. Evo i sad će i drugi da bude kvadrat. I još nije dato. I to nije to.
treba dati seljaku pare onda kad mu treba, kad je sezona, kad mu treba za đubre, za seme, a nafta je strašna. Zašto? Nema regresiranog goriva. Nema ništa. Što će država da uzima akcize seljaku? Suda po belom svetu, prošao sam celu Evropu i vidio sam da seljak ima subvencije, gorivo, popust goriva, cene goriva su dosta jeftinije nego kod nas. A samo ovdje kod nas je toliko skupo gorivo da je to sačuvaj Bože. A meni je najveća stavka, na voliku količinu zemlje, meni je najveća stavka gorivo. Dok ja to popunim, gorivo je loše kvaliteta, da je to sačuvaj Gospode Bože. Iako pre sam gorivo trošio na moj hektar jedan po 18-20 litara da ga uzorem, sad kad trošim 25-6 litara po hektaru. To znači da taj kvalitet goriva je loš. I tako, ma ne sam zadovoljan uopšte sa subvencijama od države, da je to nije uredno, da nije blagovremeno, da samo, na primjer, ministar naš samo priča i laže seljake, razumeš? Ne samo on, i onaj Krko Babić ide, razumeš? Ono je sačuje Bože, ja moram to tako da kažem, jer sam nezadovoljan. Jer njihovim ponašanjem, jer nismo mi deca mala da nam se oni tako ponižavaju, razumeš, i omalovažavaju, da nam pričaju svašta, bajke neke, kad to tako nije. Razumeš, ne znam subvencije, koje su to subvencije po hektaru od 8000, šta je to? A litra nafte je 200 i nešto dinara. To nema nigdje na svetu. Kao nusproizvod sa farme krava dolazi stajnjak, koji je nezamenljiv u biljnoj proizvodnji. Redovno se koristi na njivama i doprinosi boljem rodu, hraneći zemlju i biljke. Zoran kaže da je primoran da štedi na đubrivo i prihrani biljaka, jer je veštačko đubrivo poskupilo čak 3 puta i nema dovoljno sredstava da isprati takve cene. Stajnjak može mnogo da doprinese, pogotovo ako je godina kišovita, ako ima dosta vlage. Stajnjak je ekstra, on jednom bacanje stajnjaka jedno 40-50 tona po hektaru, dolazi do 5 godina efektivnog korištenja zemljišta. A ovo što se tiče, to sam zaboravio da vam kažem, što se tiče ovog đubreva veštačkog, oni su od prošle godine do sada 300 puta poskupili, razume, da ja prvi put u mom životu nisam bacao dubinsko đubre za setvu kukuruza do ove godine. Evo, ove godine nisam mogao, finansijski nisam mogao da iznesem, sad bacam, prihranjujem kukuruz sa špartačom. Špartan kukuruz i bacam. A to nisam do sad radio. Ne sam jedno i drugo đubrivo mešano i u reju zatanjiram i ja sam miran. Poprošem i glava me ne boli. Razumiješ, ovo godine nema ništa. Neizvodljivo. Što će to država tako đubre da daje? Kaže, nema gasa. Ma gas nije bio jesenas, nije se prošle godine zaratilo da nema gasa, nego je se zaratilo ove godine. A oni su prošle godine podigli još na 1300 dinara po toni đubre da bude ureja. Pa to je bez obrazloga. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.